Pozdrav svima, ja sam Fib. Danas snimam neki drugačiji sort, odnosno stevicu. Kao što vidite, ovo je moj Discord server. Ima puno toga. I ima 21 membera. Da znate ljudi, ostavljat ću u svakom videu u opisu. Ostavit ću u svakom videu u opisu od tog videa link od Discord. Odnosno link od Discord servera i u komentarima ima. I u komentarima ima da ostavim link od servera. A vi uđite. Uđite u moj server da što pre krenemo sa turnirima. Bit će razne nagrade.